Nismo. Nismo, još uvijek. Reaguje, super. Kako znaš ba to? Pa vidim da se pomera dole. Aha, ovo oko... Da, to, izvoli kafu, ćeš sa kajmakom. Sa kajmakom, a? Može, ja ću, nema kofeina. Šta kažeš? Nema kofeina. Sponzorisano od? Bezkofeinska Don Cafe kava. Možda smo mogli ovako malo. Brate, jesi siguran da ovo... Tako. Mislim, mi ovako nismo u vinku, brate, ovo. Opet mogu kroz program da ga... I to? Ti si postao programer, brate. Te sam postao programer. Audio video editor.com. Pokušavam. Znaš ti, Znaš ti šta sve mora da radiš, brate, danas da bi jao lebe? Da. Moraš da znaš sve, budeš i fotograf i ovo i ono. Da li ćemo jednom u životu snimimo normalan kadar? Probat ćemo. Prvi put. Imamo danas specijalnog gosta. Mikrofon. Če. Mikrofonče. Super, brate, možda ću da zvučim kao čovjek. Kupio si mikrofon pre 2 godine. Nijednom nije poslužio. Jednom smo pomoći. Jednom sam ja probao kroz sobu da se derem i to je bilo to, brate. Onaj drugi ne znam ni kako izgleda. Onaj drugi ima kako se zove... Ali dobro, brate, to... Samo ćemo da mu nađemo alternativu i onda se ubode s druge strane i onda pa... Maksimalna amaterska oprema. Do duše nije, brate, ovo je oko 7-8 hiljada je bilo. Dobro, ali to je amaterski. Amaterski. Pitao sam ja, Makija, što ti neko mene radi sa tim stvarima, kaže, minimalno moraš da daš 200 evra za mikro. Da bi on bio... Kao što rekoh. Amaterska oprema i to je to. Dobro, ajde. Don't wear lie. Trening za stomak, kao ripet six pack. Kako da imaš 7 packs, 8 packs, 20 packs? Nećemo. Najlakše. 10 dana Slušaj, challenge. Znači ovako. Apps challenge, 30 dana, svaki dan. Ne, što 30 challenge? 30 dana challenge. 30 dana challenge, ne. Za manje od 24 časa. Six pack. Znači, garantujem. Znači, slušaj sad ovo. Nema greške. Brate, proverujem. Jedno čekam da čujem. Znači, ustaneš ujutru normalno. Umiješ se, obaviš sve što imaš svoje... Fiziološke potrebe. Ako ne idem do WC ujutru? Još bolje, nema veze. Ti ćeš, na kraju ovog dana odlaziš, sigurno. Otvaraš bife i kreneš redom. Carica, milica, vinjak, ovono se. Izuješ se kao stoka. Otruješ se od najgore one rakije. Završiš na ispiranju. Znači, tu izađe iz tebe, ja ne znam, 2-3 litra tečnosti. Zabodu ti jednu infuziju, povraćaš do kraja dana, ti si suv ko grana, brate. Znači, six pack, 100%. Još ako bi se otruvao... I to je manje od 24 časa. Ali ne moraš da ustaneš ujutru, slušaj, bolji plan. Ne moraš da ustaneš uopšte. Mogu ti donesi rakiju. Izađeš uveče u grad. Izveš se. Kupiš prvo pljeskavicu, a pljeskavicu staviš u džep. I onda odeš, pa piješ rakiju. Sve to izmešaš. I ujutru negde oko 6 se setiš da si kupio pljeskavicu. Pa pojedeš ono. Pa pojedeš. To je najbrže, nema brže. Znači, ako kaže neko da ima brže, laže. A onda dobiješ i dijareju. Sve, da. Brate, a to vidiš? Znači, dijareja, peglanje, ispiranje, znači sve to trojstvo, razumeš? I to je to, ti si iscepan, ja sam malo žut, ako pretekneš, znači ja garantujem forma života. Suvlji nikad neće budeš u životu, znači samo prirodno, domaći. Garantujem. Pa jeste, brate, realno. Znaš, kad ti se ispovraćaš, pa kao gledaj, kao stomak. Nešto ličiš. A ti si se zapravo na prezornu 4 sata si povraćao, brate, ti si radio preko 500 trbušnjaka. Ja sam to jedno doživio, brate, imao sam upalo trbušnjaka jedan put od povraćanja. Šta ti kažem, brate, sve dobiješ od jedan. Program, fraj, treba samo uzeti neku rakiju, to je to. Ozbiljno, nemoj to da radiš. Nije to baš najpametnije. Uopšte to nije pametno. Ali ime kao opciju. Ali to... Ako žuriš na svadbu. Ako tvoja svadba, recimo. Ako tvoja svadba, ne možeš staneš u delu. Pa može se desiti 2 dobre stvari, da dobro izgledaš ili da umreš. Da, pa, to je to. Svakako si dobro prošao. Odlično. Pošto smo sad lupetali dobrih 4 minuta. I 45 sekundi, ajde krenemo da... Core, ajde. Ne mora bumilaj. Bumilaj, opet. Dobro. Core, znači njegova funkcija u treningu, to jest kako nama koristi core kroz trening, progresiju kako bi vršili sa vežbama kora i
top 5 njegove i top 5 moje vežbe, s obzirom da se poznajemo mnogo dugo, vjerovatno će to da bude isto. Neko Možda. lagano preklapanje. Da. Može, pa da. Imaš zadatak da sledeće nedelje snimiš Vežbice, za kor. Može na 20 komada. Može, top 5. Ništa, ajde da krenemo sa tim Šta smo rekli, ajde. korom ili ti funkcijom, odnosno kora. jezgrom. Znači, to ti je posmatre kao glavnu stanicu između gornjih i donjih ekstremiteta. Prvo, ajde ovako, da kažemo šta ljudi misle da je kor, a šta je u suštini kor. Koja je funkcija kora, a šta ljudi misle da je funkcija kora, a šta je u suštini kor. Suštinski, znači, to je da imate 6 onih malih izbočina, tu, ovako, sa ove čelne strane, i da izgledate kao neki super top model koji stoji onako na bazenu i onako kreće se levo desno i hvata sunčeve zrake i to je to. To je ono što ljudi misle, suštinski... Propaganda, brate. Što se propagira. Jezgro, znači, konekcija između vaših ekstremiteta, stabilnost vam daje vam potpunu zaštitu kičmenom stubu, samo po sebi, znači, kor na engleskom, na srpskom, jezgro, znači srž svega, nešto što bi trebalo da bude jako, apsolutno sa svih strana, i sa frontalnih, i bočnih, i sa zadnjih. Mora da bude izbalansiran. Mora da bude izbalansiran. I mora da bude glavan. Ako se fokusiramo samo na svakodnevne aktivnosti van treninga, znači, da li je to uzimanje torbi, da li je to ustajanje, da li je to okretanje. Ajde prvo kreneš u pešačenje, klasično, normalno, pešačenje, ustajanje iz kreveta, ustajanje sa stolice, znači... Apsolutno, hoćeš da kineš, mora da stegneš stomak. Ako kineš, a imaš upalu. Onda si u problemu. Ili hoćeš do WC-a. Nema, brate, već ja stigneš. Dobro, danas je krenulo veselo, to mi se sviđa. Da, kor, mislim, on je veza između svakog pokreta, bukvalno, za koju god vežbu da se odlučimo, on je glavni. Čučnjevi, mrtva dizanja, pull-up, push-up, bench press, svuda ga ima i njegov angažman je bitan, jer što je on stabilniji, to smo bezbedniji, kao što si rekao. Bravo, odlično. Tako je. Ako je kor loš, svaka vežba je za donje leđe. Pa, apsolutno. Znači, ako pričamo sa sportske strane, znači, bilo koji kontaktni sport, znači mora da istrpiš neki duel, odnosno udarac, pad, pored toga što ćeš da izneseš taj duel, jače, bolje, može da služi, to si dobro rekao, kao prevencija od bilo koje vrste povrede i verovatno trenutak kad neko dođe u tu poziciju da ga već bole donja leđa, u 90% slučajeva je posle posete lekaru i fizioterapeutu, imaš i vežbe, znači, za jačanje. Dobio je vežbe za jačanje stomaka, njega bole donja leđa, njemu nije jasno, onda on baci taj papir i pije brufen i kao meni bude dobro. Da, bude ti dobro, kako da. Tako da, znači, jednostavno, kor je osnova apsolutno svega. Jeste, slažem se. Kako se zove, bez jakog kora nema jakog tela. Kor, sad, spomenuli smo malo pre kako to propaganda prezentuje sad. Ne moraš ti da imaš perfektno izrezan stomak da bi imao jak kor, to je činjenica. Niti je perfektno izrezan stomak jak kor. Čak šta više, apsolutno nemaju veze body fat i stomak. Ne. Evo ovako... Pričaš samo o vizualnoj izraženosti. Tako i njegovoj funkciji, šta je u suštini bitno. I još jedna bitna stvar, kor, pošto je najaktivniji mišić na telu, i jako izdržljiv, znači možda ima otpornost veću nego listovi. Kad kažem listovi, jer opet oni se koriste za kretanje, za trčanje, koja god aktivnost, nogu je u pitanju, listovi su aktivni. Bukvalno koja god aktivnost nogu, ruku, leđa, grudi, kor jak. Apsolutno svega. Tako, odlično. To smo skinuli sa dnevnog reda. To smo, čekirali čak. Sad ide progresija kroz trening. Vežbu, da. Kako, mislim, ajde ja ću tu da krenem, molim te. Ajde, ako si ušao u priču, ajde. Evo ovako. Jako je bitno da znamo gde se nalazimo, koju god vežbu da radimo, pa tako i vežbu stomaka, moramo da znamo gde nam je mesto.
Kad znaš gde ti je mesto, možeš da kreneš. Kako to određuješ? Prosto. Staneš u poziciju plenka, prednjeg ili bočnog i izmeriš. Toliko mogu sada da odradim. Lupam, to je 45 sekundi do minuta, to je to. Odradimo malo, to jest vratimo se korak nazad, ako je minut maksimum, radimo 4-5 serije po 40 sekundi narednih nedelju dana, sljedećih radimo po 45, 50 i tako dalje, retestiramo se posle 2-3 nedelje, vidimo gde smo, šta smo, ok. Nakon kako se zove, statičkih ili izometrijskih vežbi i kada smo sigurni da nam je kor dovoljno jak da možemo da iznesemo, lupam, 2 minuta plenka, možemo da krenemo na teže vežbe kao što je LCT ili ti toast to bar ili ti knee to elbow ili V-up, to jest sklopku, zgrčku, to jest stack-up, bilo koju vežbu za kor u kontrakciji. Dobro, a kontra ako se ne obavi testiranje i ako ego bude jači od realnosti, donje leđe. Tako je, vrlo verovatno može da znači da radiš vežbu za donje leđe. To je to, to sam hteo da čujem, mislim, suštinski veliki broj ljudi dođe u poziciju da, malo pre sam spomenuo, ima neki problem sa leđima, pa se tek onda posveti jezgru, a moj savjet, nešto, ok, ti si naveo kako bi odradio sa nekim klijentom i sve to. Tako, kako bi od početka krenuli sve. Pa čak i ja kad bi se našao u situaciju da nisam trenirao dugo, tako bi izgledala moja progresija. Pa da. Nešto više na stranu, da kažem, statike pre nego dinamike, znači pre nekih pregiba i sve to. Uvek izometriju bi stavio pre kontrakcije. Da, pa dobro, to je, da kažem, jedna vrlo, to je prosta stvar jednostavno, mislim, tu nema mnogo filozofije, znači, što se toga tiče, apsolutno se slažem. Dosta ljudi pravi grešku, a to se automatski nadovezujemo i za ovu treću temu danas, to su kao top 5-10 vežbi, nije bitno. Ali imamo pre toga. Nemamo. Imamo kako, zašto su nam bitne prvu smo preskočili, znači prva nam je druga, prvo je nova druga. Koja je? Zašto je u mom treningu bitan stomak? Pa dobro, mislim, već smo stavili, konkretno za trening, dobro, mi smo se uhvatili suštine korišćenja kroz život, ako ćemo specifično da se vratimo, konkretno kad sam radio... Tvoj trening, znači samo se fokus... Samo moj trening, znači kad sam radio udarački trening, znači tad sam imao najveći, vizualno najlepši, da kažem, stomak, ako pričamo vizualno, zato što to je zahtevalo non stop kretanje i ruku, da, i rotacija, i ručna i nožna tehnika, i ti si non stop bio u nekom, da kažem, polusavijenom položaju i uvek su ti radili hip flexor i uvek si dizao ruke i noge, to kada bi gledao sa strane, to bi bilo kao jedna konstantna zgrčka sa eksplozivnim udarcima. I skokovi. Pa da, i skokovi, znači to je kompletna dinamika, znači to je taj jedan period. Imao si vjerojatno trenera, bitangu koji te tero da radiš 1000 skokova. 1000, znači nisi ti ni znao šta ni kako, samo si gruvao brojke, i posle toga je usledila neka pauza, a drugi put kada sam osetio stvar, znači tad je bio trening fokusiran na kardio, na udarce, na tehniku, znači to je bila posledica svega toga, znači nisam ja udarao džak da bi imao jak kor, nego jak kor došao kao posledica udaranja u džak. Tako. A drugi put, nakon recimo nekih 5 do 6 godina nakon pauze sa udaračkim treninzima, prvi put kad sam uzeo rusko zvono, znači giriju, u ruke i krenuo s njom da vežbam kao posledica konstantne tenzije. I da li su to bili iskoraci ili izbačaj ili nabačaj, tu je isto došlo tu sam stvarno osetio snagu u koru i onim, da kažem, torzijama kojim sam radio sa ruskim zvonom, znači opet kao posledica kretanja i konstantne tenzije, znači uvek mi je bilo u rukama 4, 8, 10, 12, 24 kg. Sad zamisliš trening od 25 minuta gde ti je 45 sekundi nešto u rukama i skroz si stegnut, znači nema zezanja, što su veće težine, veća je kontrakcija i to je jednostavno bilo. A drugi put i naravno sad kalistenika i gomile ponavljanja. Kako ti sad pomaže trenutno, mislim? Pa
zašto ti je sad bitan jako kor? Sad mi je jako bitan kor kada izvodim vežbu, pa da je ponavljanje, što se kaže, čisto, znači da nema nekog dinamičkog onog cimanja ili da nema ono kao što je obično onaj keeping za onaj butterfly što ja obožavam pull-up. Recimo gimnastičarska. Kada želim da izvedem savršen zgib ili savršen sklek, znači čitava ta linija, znači od atlasa do pete je skroz pod kako se zove, kontrakcijom i stomak je uvek stegnut. Iako ne radim izolacionu vežbu za njega, kao posledica konstantne tenzije, što smo malo pre pričali, konekcije između gornjih i donjih ekstremiteta, kad izvodim zgib, ja sam maksimalno stegnut u jezgru. Tako. I kad sam se malo posvetio jezgru, opet napredovao sam i u zgibovima, iako možda nekome na prvu ne bi imalo smisla. Ali ajde, sad kroz celu tu priču si isproveo, znači izgiriju, izgibove, izklekove i u svakoj priči, to jest u svakoj vežbi koju si vršio, ti si imao konstantno izometrijski, kako se zove, izometrijsku kontrakciju stomaka, kao u planku, što imaš. Znači, vrlo verovatno da ti je slab kor, ti to ne bi mogu da držiš. Da, apsolutno. Znači, da nisi imao neko... To bi se odrazilo i na brojke, na izdržaje. I svaka vežba bi bila za donje. Svaka vežba bi bila za donje leđe, kao što je bila dok nisam rešio. Zamisli sklak ti postane vežba za donje leđe, pa to... A moguće? Vrlo moguće. Mene bole donje leđe. Samo banana back. Koliko si sklakova uradio? 20, jer te bole grudi, ne bole me donje leđe. Leđe, da. Mislim, to tako mislim. Ajde, kod tebe, pošto si sad malo više sa opterećenjem i tegovima. Znači, bez kora bi poginuo ispod tega. Tačno bi me ubio onaj teg, ne bi znao kako se zove. Koliko ti bitan kor, poginuo bi da ga ne. Tačno. Mnogo bitan. Eto, mislim, ajde, neću da se vraćam toliko nazad kao ti, ja ću sad samo da se fokusiram na trenutno stanje. Radio sam, znači, prethodnih 3 meseca snagu, eksplozivnu snagu koja je zahtevala dosta snečava, to je opterećenje iznad glave i vrlo verovatno da je kor dosta slabiji. Popustio bi, opterećenje bi došlo preko leđa ili tek preko glave, vidjeli bi kako bi završio. U oba slučajeva ne bi bio baš u komadu, bre. Radili smo back squat, to je radio se back squat na leđima, da nemam jak stomak koji mi drži grudi pravo i pogled pravo, vrlo verovatno bi završio kao klupko ili kao kornjač, onako bi se savio, brate. Mada kornjača je jaka, ja korima, ne bi ko kornjača kao klupko bi završio. Da. U svakom slučaju isto kao u njegovoj priči, svaka ta vežba ima izometrijsku kontrakciju kora koja ti drži telo stabilno, pa čak i prednji čučan. Znaš da sam imao upalu stomaka i to ozbiljno upalu stomaka od prednjeg čučana. Znači išao si malo jači kilaže, verovatno. Išao sam malo jači tempo. Znači, bukvalno sutra dan sam imao upalu to bočnih trbušnjaka, užasno od prednjeg čučana. Eto koliko je bitno. Koliko ti u suštini telo priča šta mu je važno. Važne su noge, jesu, važne su noge, važan je torzo da drži teg, jeste, ali stomak, da nema stomaka samo bi se srušili. Eto danas recimo sam vidio da možda nije sjajan kor moj. Da treba malo mu se posvetiš. Da trebam, da to pojačam jer ruke su dosta jake. Pa dobro, znači ono što najbrže napreduje. Ali volk me ubio jer su samo ruke radile. Da sam imao možda malo više otpornosti u stomaku, vrlo verovatno bi to izneo lakše, eto. To je neki moj zaključak. U svakom slučaju, da nema njega, bilo bi zajebano. Dobro. Jako zajebano, dobro. Pa smo protrčali, a? Pa, mislim, meni se sviđa. Prošli put smo pričali. A nismo se videli dugo, brate. Jeste. Sad snimamo 4. A sad kao ti hoćeš u Požarevac da ideš, ja ću sa Ćaletom da idem. Nije, ali ovo je stvarno, znači, tema da je izrendišeš. Mislim, može dosta se priča o njoj, ali recimo, to je moja kafa, pa to, znači... Što si ti ne ekspio kafu? Ne bre, to je moja kafa, ti si svoj popio. Ja sam popio ne Znači, bre, leba hoće mi uzme. Leba bez motike. I motika, da se roka s motikom, kor bi radio. Da, ali odeš u donje leđe ako nemaš jako. Da, eto, opet. Postura, svaka vežba. Eto, ajde, na primjer, vidiš, znači, unazad par godina, kako je bila ova zajebancija u svetu i sve, dosta ljudi je ostalo zaključeno gajbi, nije se kretalo i sve to. Ja ne znam, šta kaže statistika, ali cenim jedno 7 do 10 ljudi ima
problem s donjim leđima, brate. S donjim ili s gornjim leđima, nije bitno, mislim, Pa mislim, to je jednostavno skoro pa povezano. Pa nije skoro nego povezano. Znači, čim ne koristiš skoro, zašto je to ruši ti se problem? postura. Pazi ovako, malo pre si rekao ti, ja stojim u 90 i angažuš kor. Jeste, on je skraćen, ali nema kontrakciju, nema silu koju on mora da savlada. Nema, samo ga malo... To je to, mišići su savijeni, skraćuju se, ali mišići koji se nalaze pozadi su razduženi, znači mišići leđa su razduženi, rastegnuti, a čim je nešto u fazi tegljenja, on slabi, to slabi. I taj disbalans koji se nalazi u pokretljivosti prednjeg dela stomaka i u snazi prednjeg dela stomaka i u pokretljivosti zadnjeg dela tela, leđa, dovodi do oštećenja. Ajde pre ovih top 5, 50, 100 vežbi, daj savjet. Znači top 5 i zašto to? Zašto su ti top 5? A dobro, ajde. Može. Kako savjet da dam? Daj savjet recimo za nekoga koji još nije ušao u trenažni proces zbog pregršta obaveza koje ima, a dosta vremena provodi sedeći ispred kompa ili zavaljan u sofi. Sad si objasnio šta se dešava sa... Zašto se dešava, a koji bi savjet dao najlakše, da ne uključuje odmah trening i 100% angažman, šta bi neko recimo mogao da promeni, da ima nekako aktivan kor. Pazi ovako, aktivan kor, pa nije samo do kora, ajde, tu dosta stvari zahteva pažnju, ali recimo da je dovoljno da na 45 minuta imaš 5 minuta aktivne pauze, to jest šetanja, da bi ti ostao bezbedan, to jest da angažuješ toliko malo stomak da bi ti on sačuvao. Kad smo bili klinci, smo imali časove 45 minuta, je tako? Jeste. 5 minuta pauze. Jeste, ideš, juriš, trčiš, haos. Mislim, iza toga stoji cela ona priča, mislim, tako svi pričaju, da je to zato što mi ne možemo da držimo pažnju duže od 45 minuta. Koje dete može drži pažnju 45 minuta? Nijedno dete ne drži pažnju 10 minuta. Posle toga, ćao zdravo, u glavi on obavio 70 drugih razgovora. To je zato što je to neophodno da bi se postura održala, da bi bila zdrava kičma, da bi bilo zdravo telo. I bukvalno, kad bi sledili taj princip 45, 5 ili 10, bili bi bezbedni. Ali toga nema. Šta je drugo rešenje? Drugo rešenje je da posle napornog sedećeg dana, pošto ja ne mogu zamisliti da sedim celo, tačno bi se ubio. Dobro, ali brate, ima 90% ljudi koji to rade, brate, razumiješ? Isključit ćemo taj suicidni element. Ako se ubijem, počeo sam da radim za računar. Zaposlio sam se ko programer. Kako se zove? Ajde, na kraju dana? Na kraju dana obavezno rastezanje 10-15 minuta gde ćemo da otvorimo malo kor i da malo... Ne Bože, na početku dana? To bi bilo još bolje. Opa, već 3 stvari, brate. Za džabe. Da, totalno free. Challenge 40 dana. Rasteži se posle posla, sedećeg posla, 10 do 15 minuta i bukvalno može da se odradi 10 do 15 minuta bilo kakvog treninga. Može da se odradi full body, 3 serije čučnja, 3 serije planka. Može neki burpee, nešto, iskorak, neki lagani, Ovo me zezaš, on sedi tu 2 godine, će da radi burpee. Dobro, pazi, a znaš šta bi moguće da još šta mi samo palo na pamet? Dobro, to je već, ajde, ako nije neka baš ultramoderna kancelarija, ako gajbi neko radi, može recimo umjesto stolice da uzme loptu, brate. Pilates loptu. Da, recimo, koja nije mnogo prepumpana, ali naš terate da drži posturu, brate. Jeste, Pilates lopta je, mislim, to je rešenje koje je uvela francuska banka za svoje, nije lopta, ali je stolica bazirana na lopti, to jest i obliku i funkciji Pilates lopte, bukvalno zato što su mišići zadnjice aktivni na Pilates lopti, stomak je aktivan i leđa su... Da. Eto vidiš, odlično. Pilates lopta. To nije bilo planirano, ali nekako mi je bilo kao prirodno je došlo s obzirom da sledeće su vežbice. Tako je, top 5. Top 5. Top 5 Top 5 exercise for core. Da. Po mom i njegovom
nahođinu, to jest izbor. Ćeš ti prvi? Ajde, brate, Puci. hoću. Hoćeš neizmenično? Pucaj. Ajde, može, neizmenično. Ajde, ja ću odmah da krenem. Back to back. Back to back. Ja sam Ilija Đoković za core vežbe. Ajde, ja sam... Ti si, pošto si Umek. čovjek. Nije, ja sam Paul Pošto sam Scout ja. Brenner. Pa ličiš, brate. Brate, vidiš. Sajko. Odmah, brate, najteža koja mi je bila za života, to je perrez. Ne mora najteže. Meni najteža je bila zato što... To će da staviš broj 1. To ću stavim broj 1. Znaš zašto? Zato što sam je izvodio na pogrešan način. Imao sam savijena leđa i ja sam tad radio vežbu za donje leđa. Da, ali ona je užasna. Ona je brutalna. A suština je u tome da donja leđa treba da budu vakumski zalepljena dole, da noge ne moraju po 90, nego mogu 45 i da dižeš normalno ramene ruke. Vidimo da svi forsiraju, drži pravo noge. Koliko je izvodljivo da ljudi sa skraćenom zadnjom nožom drže pravo noge? Pa ne samo to, znači nevezano, koje god vežbe rekao ti ili ja, ajde vidit ćemo da će da se poklopimo ili nećemo, možda se nešto promenilo, ali većina tih vežbi, znači ne stavlja se akcenat na donja leđa, znači na položaj donjih leđa, u bezbedan položaj, o tome pričam. A, na primjer, dosta tih stvari gde dižeš noge, ti opterećuješ hip fleksore. Jest. Razumeš? Pogotovo prilikom zamora, stomak se isključi, pusti. Isključi se stomak i preuzmu hip fleksori i onda može da dođe čak i do neke, najbože, povrede, zavisno od toga koji, pošto mahom ljudi svi rade core na kraju, kao treninga, da li je to trend ili je jednostavno... Možda ga radiš, mislim, svi ga rade na kraju. Ja lično mogu da ga radim i na početku. Ne, kažem, mahom svi rade na kraju. Ako si ti već nešto radio što je tebi stresiralo hip fleksore i onda dođeš na core i kreneš non stop da radiš knee raisers, može da dođe do nekog otkaza, može da dođe neke frakture, neke povrede, tako da i tu mora se vodi računa. Baš zbog toga stavio sam odmah nju kao i najbolju i najgoru, zato što imaš, znači, opterećuješ hip fleksore i donje leđe, znači, a ljudi možda to rade, a nesvesno rade. Tako da to sam teo da kažem, meni to bilo... Što progresiju kroz vežbe? Pa, brate, spomenuo sam kroz šta sam sve radio i kako je jačao vremenom, pa jedino to. Nisam konkretno pričao, povećavao sam sajtove i sve to, nego... Ono, gde je u kom trenutku bio jak i aktivan, a? Pobegao sam ti nešto. Opet si to piješ moj kafu, ajde uzmi čoveče. Neću, korona je. Nebitno, znači... Dobro, efektivnost. Koliko misliš da je efektivno raditi ponavljanja, koliko pauzu i koliko serija da odradiš po treningu perreza? Perreza, pa... Ili da li bi... Dobro, ajde, samo mi to kaži, ne moraš da mi... Perreza, znači, ako radim, uvijek radim recimo 10 nekih varijanti. Recimo da radimo samo nju. Da radimo samo nju? Jeste, samo nju da radimo. Po setu, ako ćemo vremenski, to bi bilo nekih 30 sekundi rada, 30 sekundi pauze. A ako pričamo o broju ponavljanja, znači to bi bilo između 10 i 15 ponavljanja. Dobro. I to mislim da je to vrlo, znači baš je agresivna vežba i nije lako za izvesti. I to je užasna vežba. Da. Zato sam je odmah... Kako se zove? Ajde, ti stavi. Ovako, 10 do 15 ponavljanja. To je perfektna brojka. Pazi ovako. Core, ja sam rekao da je jedan od najotpornijih mišića. Sad, ima u sportskom treningu lekcija gde priča o mišićnim vlaknima i kako svaki mišić nosi određenu grupu mišićnih vlakana. To je određeni procenat mišićnih vlakana. Tip 1, to su ti mišićna vlakna koja se sporo aktiviraju. Tako, to su mišićna vlakna koja ti služe za duge aktivnosti. I svaki mišić ih posjeduje samo u manjem ili većem procentu. Recimo u listovima su najviše zastupljeni, tako, tip 1. Postoji tip 2a i tip 2b. To su anaerobno održiva vlakna, to je anaerobno znači neodrživo, to su neka vlakna koje mogu dugo da rade. Znači, kao što je core. I njihova aktivacija se dešava posle recimo 10 do 20 ponavljanja, sigurno zavisi koliko ti je core utreniran.
Logično, ako si na početku, 10 ponavljanja će odmah da ga uhvati, 20 ponavljanja neće i postoje tip 2b, neću nešto mnogo da pričam o njima, tip 2b koja se brzo aktiviraju. To je zadnja loža, pa možemo da vidimo kod sprintera onoliku zadnju ložu. Da, čudovište. Tako je. Tako da, to je teorija o mišićnim vlaknima. Sad rekao sam, tip 2b, znači da ona nisu toliko zahtevna u ponavljanjima. Listovi jesu, znači listovi mogu dugo, listovi moraju po 30 ponavljanja, stomak ne mora. A svi konstantno rade, 100 trbušnjaka, 200, ubijaju se. Da, nepotrebno. Nepotrebno, on će da odradi svoj posao na 10 do 15, stvorit će jaku kontrakciju i služit će tome. Ok, hoću da kažem, moja top 1 vežba je plank. Dobro. Ne top 1, od top 5 prva vežba je plank ili ti sve vrste plankova. Prednji, full plank, to jest na laktovima, full plank, bočni plank, u rotaciji plank, plank na 100 načina i bukvalno svaki moj klijent zna da je plank kod mene broj 1. Bilo da je početnik, bilo da je napredni vežbač, plank je majka svih vežbi. Ovako, jak stomak koji omogućuje plank služi, ajde, da zaštitimo leđa i da napredujemo kroz vežbanje. Ako imamo jak stomak i, još jedna bitna stvar, uvek ga dajem na početku treninga svakome. Zašto? Da bi najavio telu da je potrebno da ga uključi kroz vežbanje. Hoću da, kad radimo mrtvo dizanje, da od početka on ima tenziju i da zna kako da koristi stomak. Hoću da kad radimo čučanj isto to, hoću da... Kao za preaktivacija, dobro. Tako. I uvek sam za to da se statičke ili izometrijske vežbe stavljaju kao vežbe za grevanje ili ti kao hot start, nešto što će da ti, pruži najavu telu za rad. Okej? Dobro. To je znači tvoj kec. Moja druga vežba, to bi bio hollow hold ili ti onaj šuplji... Još jedna odvratna vežba. Još jedna odvratna vežba. Zašto nisam uzeo plank kao prvu, hteo sam da kažem, to mi je treća bila vežba, znači kad si rekao plank, pa okej, ajde, valjda nećemo isto, ali kad si rekao sve, onda jebi, poklopit ćemo se, to bi bio side plank, oni to zovu, odnosno Ameri to zovu onaj tucked needle, to je znači na laktusi i na stopalima ravna linija čitavog tela i desna ruka u vazduhu i provlačiš je ispod jedne, oni zovu thread the needle, kao provlačenje igle kroz... Da, a može i rotacija, može kako... Ili ti rotacija, zato što dosta aktivira mišiće jezgra, tako da... Ali ajde, nema veze kad si već rekao, ali ova druga hollow hold, to mi je isto jedna, mislim... Kako si izvodi? Već vidiš, znači, noge su ravne, ispružene, isto tako i ruke, odignuta je glava, odignuta su ramena i odignute su pete i ti u tom izdržaju, znači stojiš ili se klatiš onako kao kornjača na leđima, a klat, to je hollow rock? Da, hollow hold, a može kao varijacija hollow rock gde se kao malo ljuljaš pa moraš dodatno da se stabiliš. A zapravo si da kažeš da kad radiš hollow hold treseš se ko trovan pacov, da. Bila jedna situacija tu na treningu i sad tu moj kum Luka Perić i momi se skupili slučajno, ne znam, nije bitno, i Luka Perić i moj kum rade hollow hold. A momi gleda i kaže, momci, će da vam donesem ja jaknu pošto vidim da se trese. Kanali. Dobro, to je dobro. Tako da, hollow hold, ja ne znam što voliš te užasne vežbe. Pa baš zbog toga, znači, kažem ti, taj hollow hold, to ti je bukvalno kao nešto što bi trebao da vežbaš, u kom položaju treba ti bude telo pre tog perverza, razumiješ, zato nisam mogao da kažem da je najgora, u ovom perverz je najgora, definitivno, najgora vežba. Jeste, brate, slažem se. I hollow hold, to je to, ti si rekao plank, koja ti je druga? Farmerov hod. Farmer walk. Sad, kako to trbušnjak, ne savijaš se, a radi, sad mora da... Farmerov hod. Sama činjenica da nosimo nešto zahteva aktivaciju celog tela. Apsolutno. Tako, pričali smo malo pre koliko je stomak bitan za
kretanje, i još ako pritom dodamo neko opterećenje sa strane, na grudima, iznad glave, on će da da sve od sebe da zadrži to što ti nosiš, da ti služi. I pritom, to je možda, ne možda, jedna, jedina, najfunkcionalnija vežba za stomak. Zašto najfunkcionalnija? Najfunkcionalnija iz razloga što je to, vežba koja se konstantno primenjuje u svakodnevnom životu. Šta god da radimo fizički, mi nosimo tamo ovamo. Podižemo, stavljamo. Tako je, kupujemo namirnice, nosimo od kola do kola. I sama činjenica da radimo farmerov hod će da natera telo da zapamti i primeni to u svakodnevnici. Znači, nećemo da idemo kao Quasimodo i da nosimo, kako se zove, kese iz prodavnice, već zato što radimo farmerov hod, imat ćemo isturene grudi, zatvorene lopatice i dobar položaj, kako se zove, ruku. Jednom sam nosio od bašte 2 kila voća u jednu i 2 kila voća u drugu ruku, bez pauze, odatle do Muzički, tamo gde sam živio. Boga mi, bilo je jako zajedno. A mala kilaža, ali si najbolj. I jako bitna stvar jeste da se isture grudi, povuku ramena i da se malo odvoji teret od tela. Jer samo tako ćemo da aktiviramo bočne trbušnjake i da ih rokamo. Može da se radi jednoručno, čak šta više. Može se menjano, šta radiš šta hoćeš, milion varijacija. Čak šta više, ako hoćemo da damo telu malo veći izazov, radit ćemo jednoručno. Jer je dosta teže nego dvoručno, iako nema smisla kao teže ćeš da nosiš ovako, to je nosit ćeš 2 puta 24, ovako ćeš jednu, boga mi, uzmi jednu, druga sfera, pa ćeš da vidiš, iskriviš se ko znak pitanja. Dobro. Treća, pošto sam i ukrao vežbu, ne mogu da ponavljam, neću se Nisam ponavljam. ukrao. Ukrao si mi side plank, neću. Treća vežba, ovako s neba pa u rebra, to može da bude kako se zove, crunch, odnosno običan trbušnjak, ali opet... Nije sit-up, nije ceo crunch. Nije ceo, nego samo ona kontrakcija gde ćeš da podigneš recimo od ramena pa recimo do pleksusa, od zemlje. Znači nećeš da odvajaš donja leđa, nećeš da se savijaš skroz gore preko. Bukvalno samo lopatice. Tako je. I jedina varijacija, ne da je otežam, nego da je lakšem, jeste da, pričao sam malo pre o hip flexorima, to me užasava, ljudi odmah hoće raditi trbušnjake i zaždiju noge ispod nekog radijatora i onda vuku, razumeš, nogama non stop. Znači, treba spojiti stopala i otvoriti malo, da kažem, kolena i kuk da imaš kao onaj položaj žabe, recimo. I u tom položaju raditi, nebitno da li je sit-up ili taj crunch i mnogo je, znači jednostavno gađaš vežbu. Ako ne možeš da promašiš. Ne možeš da promašiš ovako i je kao neki vid male pomoći i sve to, a to bih hteo da isključim. Tako da taj crunch i sa položajem stopala da se gledaju, znači ono kao frog, pa da, taj neki fazon, butterfly frog, nije bitno. Dobro. Broj 3 kod mene bi bio Pallof press. Pallof press, kako presa vežba za kore, znaš kako se izvodi Pallof press? Pa ajde, verovatno znam, ali... I uvek je dobro da se mislim... Pavel ili Paf? Pallof. Pallof, ni Paf ni Pallof. Pallof. Press je vežba, mislim, najbolje se radi sa onom trakom, ide na grudi, opružiš, traka je zakačena sa strane, može i sa sajlama, može čak i da se radi s bučicom, ali najbolja aktivacija kora je sa... Ispružiš pa dižeš iznad to. Ne, bukvalno opružiš ruke i to je to, vratiš na grudi, opet op, svaki put kada opružiš ruke, traka će da vuču u jednu stranu, tebi će kor da radi u drugu i bukvalno... Nisam se tako zove. To je rehab exercise broj 1, posle planka normalno, koja se preporučuje. Znači to je mahom stabilnost i obliks. Tako je, obliks. Može da se radi i u kontrakciji i to je perfektna vežba normalno. Radi malo u grudi, radi malo u trapeziji, ali to je toliko beznačajno koliko suštinski radi kor. Dobro, to je trojka, a? Trojka, da. I može se radi 2 puta 10, 3 puta po 10, pre treninga isto će da najavi telu šta ga čeka, jeste. Dobro. Četvrta,
kod mene to bi bilo, nije bitno da li je sa opterećenjem ili bez, samo je bitno da se dobro izvodi, to je Russian twist. Ja sam ga teo. Znam, čajko sam te. Znači, Russian twist ili ti to rusko uvijanje, kako ga zovu, mahom ga rade ili sa tegom, ili sa bučicom, ili sa običnim tegom, pločom, ili sa girijom. Može i bez. Ili može i bez, ali fora jeste u tome da se ona ne izvodi tako što ćeš ti da iz onog kao V7 da mrdaš ruke levo-desno i to je to. Znači, fora je da stvarno imaš tu kontrakciju da ti kada odeš sa strane, pored te torzije, povučeš lakat na dole, da stegneš te obliks. Naravno, ako izvodiš tako dobru vežbu i ne treba ti tek da je pogodiš. Ako dodaš teg, onda je to... Biće heavy. Mislim, svakako ljudi rade, opet, 100 trbušnjaka, 200 i onda uhvate Russian twist i onda 20 levo, 20 desno. A ti uradi 10 lepo. Uradi 10 pravilno, bit ćeš na konju. Čak što više ne moraš da dižeš noge ako ti teško, neka ti budu noge na podu, ne moraš da aktiviraš fleksore, može. Pa ako si spreman, digni noge, pa uzmi tek, nije ni bitno, eto, simple progression. Eto, sve smo uvijeli, dobro. Tvoja četvrta? Četvorka kod mene, pošto si mi uzeo Russian twist, moram da ga menjam. Ali trudim se, majke mi, da zadržim osnovu svaku da može da izvede vežba. Nije, osnovu. Ali windmill mi zviždi u glavi, od kad si rekao Russian twist, onda mora ide nekako, da. Da, windmill je... Petrenjača. Da, vežba je isključivo namenjena za sposobne vežbače, da ne kažem napredne, jer ako... Koordinacija, stabilnost, balans... Mobilnost, fleksibilnost, zahteva brdo stvari koje možeš da nosiš kroz vežbu da bi bila bezbedna i da bi imala svoju funkciju. Windmill, to moram da snimim pa da pokažem. Pokazat ćemo u sledećem klipu i onda ću kao zalepim windmill. Kako se pogrešno radi, ono kriviš se, padaš. Znači, nosiš girju u šaci, iznad glave, ako je tako vežbaš, ako krećeš, neka bude mala girja i suprotnom rukom pipaš pod. Znači, to bi izgledalo ovako, može i klečeći da se radi. Može. Sa polu klečeći, noga gore, noga dole i to je ono, kad je budeš radio upala donjeg dela leđa, bočnog dela stomaka, ramena, stopala. Da, užasna je i ona je užasna, V-up, hollow hold, windmill. Se sveći kad si radio windmill, brate, sa 24-kom kad si teo da ga uradiš bottoms up? Uspeo sam sa 20-icom, jednu ruku, drugu, ne znam da li sam uspeo, to je baš sam bio optimista. Da. A dobro, to je dobra stvar. Kako bi izvršio progresiju windmilla, a? Progresiju windmilla izvršio bi tako što bi uzeo neki manji teg i ne bi odmah radio da je ruka skroz iznad, nego bi bila tu na ramenu i spušta se sve manje, poluklečeće, pa onda stojeći, pa jedna strana, druga, pa onda malo izbačeno tu, pa skroz ravno, pa progresivno. Odlično. Do peta vežba kod mene, ne mogu, brate, da se setim ni srpskog, ni američkog termina. Znači, izvodi se u poziciji si skleka kao da radiš onaj pike push-up. Samo što uslov je da budeš na nekoj podlozi koja je klizava, znači da nije guma i da si u čarapama, da bi iz položaja skleka skupio noge do šaka, ali... Može da se radi i sa slajderima, može se radi i na roveru. Da. Ne znam kako se zove, nešto... Pike crunch se zove. Pike crunch, brate, eto vidiš. Znači, to mi je baš dobra izolacijana vežba. Odlično, jeste. I vrlo je jednostavna i možeš da uradiš 5 komada, ako si nespreman, možeš 15 ili 20 ako si spreman. Da, odlična vežbica. Odlično, jeste, slažem se. Isto, 5 serije po 20 bombonica. A ja ću da se odlučim za candlestick rollout ili ti reverse crunches. To je sveća, izdizanje noge, znači ležimo na leđima, noge na grudi, noge gore. Ili ti može da se radi kao leg raise, podigneš noge pa izdigneš dupe gore. To je to, znači to je fina vežba kontrakcije donjeg dela stomaka u dominaciji i gornjeg dela kad se izdigne
dupe. To je radio Arnold, to radim ja, šta sam ja Šta nije jasno. Da, i on isto 5 puta 15, 5 puta 20. Ćao, zdravo, možeš kući. Da, vidiš, sad smo naveli 5, ali mahom su sve, da kažem, vezane za zemlju, brate. Ajde, nabaci još neku... Gratis vežba. 6, 5 plus 1 gratis. 5 plus 1 gratis, brate. Pa šta bi bilo to? Recimo, niz toast to bar. Toast to bar bi bio sigurno i to mi je možda omiljena vežba za kor na šipci, to jest na vratilu. Ali toast to bar da se radi toast to bar tako što se... Strict toast to bar ne... Kako god, toast to bar mi je... Toast to bar, ne? Toast to bar, ali pre toast to bara može... Meni je jedna malo naprednija vežba, to je onaj... kako se zove, Wind Vipers, kako se zove, što, to je užas božji, znači, ili sa savijenim nogama ili skroz sa ravnim, znači to je isto kao toast to bar, samo ga radiš, skroz levo, skroz desno, znači to je totalno uništenje jezgra. Ebre, možda zamisliš čoveka od 105-110 kg, builder, koji radi perfektno tu vežbu. Ne. Pozdrav za mog drugara Pecu. Znači, ja nisam vidio bolje da neko izvodi, Viper. Da, Viper od njega. A to je baš vežba za kor smrt, znači svaka čast. To je, sram te bilo, brete, 3 čoveka će da rade ove tvoje vežbe. Šta da radi? Pa dobro, šta? Može da se nosi keca odavde do muzičke škole, ajde. Evo ovako, zadatak za sljedeću nedelju i moj i njegov jeste da snimimo top, to jest on će da snimi top njegovih 5 vežbi i top mojih 5 vežbi će da bude snimljeno i to ćemo da izbacimo na Instagram profil kao ajde post. Daj neki super naziv, brate, nešto... Abs of Steel, Man of Steel, Superman. Abs of Steel, dobro. Mogli bi pozovemo nekoga, brate, ko ima užasno jak kor, brate, da nas raznese, brate, skroz da nam kaže gde smo pogrešili sve. Kor, užasno jak kor. Da nađe nekog koji je skroz pocepan, meni napada na pamet jedan čovjek, neću sad da ga imenujem, može ga kontaktirati. Živan. Živan sa Peća i Salaša. Ne, može, brate. Ko, brate, ko? Ne, naćemo čovjeka, nećemo nikog sad imenujemo. Ja evo pokušavam da vratim film, Naći ćemo jednog vežbača, trenera, pa ako bude želeo da se pusti u etar, da dođe da kaže. Vežbača, trenera? Da. Dobro. Može da nam da izazov? Pa super, brate, što da ne. Naćemo nekog napredno, baš napredno. Da nam kaže da smo, kako se zove... Da to rade devojke, da to rade devojčice u Rusiji 13 godina. Za zagrevanje. Basić. To, brate, to. Odlično. Average Joe. Average Joe, brate. Dobro, 45 minuta, svaka čast. Ništa. Ajde, sljedeću nedelju ćemo da ostavimo temu za sljedeću nedelju. Nisam razmišljao toliko unapred. Možda bi mogli da stavimo da nas pitaju, a? Može, Q&A gotovo. Podeli post, stavi komentar ako imaš bilo šta što te zanima, a mi znamo i možemo da razjasnimo, lupi u komentaru pitanje ili pošalji njemu ili pošalji meni, pa ćemo mi na... Ili ćemo naći nekoga ko zna. Tako je, ako ne znamo ima ko zna, bože moj, u bilo kojoj oblasti. Sportska psihologija. Recovery. Vežbe za donje leđa. Vežbe za donje leđa. Kako sjebati leđa u 4 poteza. I kako raditi rušnjake za jedno pijanstvo. To je to.